Gledamo što je više moguće da se pomogne deci sa posebnim potrebama. Ovo je za nas obaveza i često puta apelujem na sva odeljenja u opštini Gračanica da povedu računa o ovoj deci i da u skladu sa svojim mogućnostima odradimo akcije koje idu u prilog da imaju što normalnije uslove za njihovo odrastanje. Danas smo njima i njihovim porodicama doneli i pomoć u prehrambenim paketima i higijenskim paketima i ono što posebno raduje je da smo se danas dogovorili da ćemo u naredne dve nedelje organizovati ekskurziju. Deca će imati priliku da posete manastire širom Kosova i Metohije.